Bla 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 bla. Zdravo, dragice, dragići moji, i dobrodošli opet kod mene u moju kuhinju. Danas ćemo da pravimo neki fašir, leveno meso, ali na jedan drugi način. Jedan lak način i jedan izdašan način pre svega. Ovo je poznato kao sirotinjsko jelo i sa pola kile mesa vi ste mogli da nahranite 10 ljudi. Ima jedan mali trik, kod mene se napolju kerovi čuju, kao što znate, kod mene uvek životinsko carstvo, nemojte uopšte da obraćate pažnju, rekli smo zvukova ima svakakvih. Znači, idemo dalje sa receptom. Sa malo mesa da napravite puno da ima, jer to je nekad bila umetnost i nisu ljudi imali sada kupe kilu dve mesa ko nekad, nego su imali koliko su imali i s time su morali da se snađu. Ja ovdje imam pola kile mesa, što je stvarno jako puno, ali ovo je dobro kad ostane za sutra, možete da ga podgrijete uz nešto, možete staviti na hleb, napravite svašta možete da napravite. Idemo odmah na spremanje. Znači, pola kila mesa, ja imam pola, pola, pola goveđe, pola svinjsko. Tako smo kod nas kad se kolje i kad se sprema, tako se sprema. Uzeću da iseckajte ili ako imate ovu presu, možete da upresujete jedno 2-3 čena luka, bijel luk. Jer znamo, fašir i bijeli luk, to ide. I onda, ako nećete, mislim, baš da smrdite tako jako na bijeli luk, onda možete možda onaj luk u prahu, bijeli luk u prahu, granulama, ili ovaj, ili bez, mada kako, bez, ne može bez, mora s bijeli luk, mora, jete vikendom, šta da vam kažem. Dva jajeta, sve ide u to. Soli bibera, znamo kako ide, u kojim koliko ćete staviti po ukusu. Ako volite slanje, onda malo više. Bibera. Ja stavim dosta bibera. Jer nekako mi biber, pored tog belog luka, baš daje tu nekako specifičnu aromu. I stavit ćemo jednu malu kašičicu praška za pecivo. Vidjet ćete, sve ćete vidjeti zašto to. Sad ćemo to da zamješamo. Mislim, ja to obično radim rukom, a sad ću da se pravim fina, pa ću da probam ovako s kašikom. Cukad ovako izbućkamo da se sjedini. I to dodajemo brašna. Obično brašno, hlebno, bilo koje imate u kući, sve može. Ali prvo se potrudite da vam se ovo dobro sredine. Znači, da nema one džumbo od luka, nego da bude ovako kašasto dosta, kao što vidite. Sad ću da priđem na manualnu izradu. Ipak to najlepše kad se rukom odradi, ali to je moj mikser. Sad ćemo u to dodati brašna. Jedno ovako, ja ću stavim tri moje ruke, vi stavite tri kašike, pa ćete vidjeti. Uglavnom, ovo sad treba da vam se zagusti. Znači, ako mislite da je retko, slobodno stavite još malo brašna, baš onako da dobijete kao testo. Sad se meni ovo zamagljivo, pa ne vidite. I još malo. Znači, koliko smo stali? 3 i ove 4, 7, 8, neka bude 9 kašika na pola kila mesa. Ali kažem, vidjet ćete vi ovako da bude baš kao tisto. I to ćemo odmah i da izmisimo tako kao tisto. E sad već vidimo se kako se pravi onako loptica. Vidite, loptica se pravi. Znači, dovoljno je brašna. Malo sam ovaj svinjac spremila, idemo dalje. U to sad stavimo 3 kašike prizle. Da nam bude onako hrskavo. I
Sad ćemo postepeno dolivati mlake vode. Mlaka voda ovo lakše veže. Ja ne znam koliko tačno, ali zbog vas ću da merim, ja to uvek nekako odoka radim. Sad ću vam tačno reći koliko vode će vam trebati. I sad, u zavisnosti od toga koliko je malo misa bilo ili koliko je čeljadi bilo u kući, toliko se brašna dodavalo. Znači, ako je malo misa, puno čeljadi, onda mora malo više brašna i malo više vode. Evo, ja mislim da je otprilike jedno 2 deci dosta. Vidite, vi to sad već imate kilu. Vode, brašna, malo prizle, malo jaja. Začas se to masa nagura. Inače, ovaj fašir je meni jako lip. Baš zbog toga što nije tvrd. Jer znate nekad u čistog mjesta kad pravite onako fašir pa se on savo kore još koga prepeče jako. Sačuvaj Bože. Bude ono, može zube polomiti. Povlačim reč, 3 deci vode, možete slobodno staviti, jer ovo kako mišljate, ne bojte se ništa, kako mislite, to će se ta voda upiti. Da se nastavim na onaj tvrdi fašir od mesa. Ovo je onako, kako da vam kažem, vazdušast, ne znam kako, kao jastučići su fini. Nema ništa da grebe, ukus je fantastičan. Probajte s malo mesa, probajte sa 100 grama mesa. 200, isto da vidite. Evo vidite kako se to mesi, ono se sve više i više zgušnjava. Znači 3 deci vode sam stavila na ovo i to je sad to. Sad idem da uzmem jedan tiganj i da stavim ulje u njega ili masti ili šta već koristite. I ovo nećemo praviti kuglice, nego ćemo lijepo vaditi kašik, onako kao u štipke. I tako peći. Lakše mnogo. I evo, sad nam se masnoća ugrela, malo namastimo kašiku i jednostavno vadimo ovako, kao, bukvalno kao u štipke i slažemo da se peku. Znači, nema prljanja ruku dalje i ono ste mogli da uradite s kašikom, ali ja nekako volim to da uprljam ruke. Pa, nekako mi je... Imam više kontrole. Evo koliko toga puno ima. Ovo je prva tura. Nemojte izbijati zato što će ona još malo tog praška za pecivo malo će narastiti. Pečemo dok ne porumene i okrenemo. Evo sad ću ih i ja prevrnuti. Ja to volim ovako s 2 viljuške. Tako mi nekako najzgodnije. I oni su dobili onu lipu rumenu boju. Vidite kako su lipi rumeni. Proverite, pogledajte. I meni nije svaki baš rumen. Okrenut ću ga još jedan koji nije. Sve se to da rješiti. I vidite kako su odmah nadošli. Nekako su narastili. Polako pecite. Nije nikakav problem. Imate vremena. A miris, to tek treba da vidite. Što god lijepo miriši na beli luk i miso. Evo i pečene. Slobodno na polakoj vatri neće se nasisati masnoće. Ispecite i da može vatra da probije. Jel? Vatra, ja sad kažem, kod da smo u preistoriji. Da može ta toplota da probije, da se dobro unutra ispeku, da ne budu brašnove. E sad ko kako voli, ja volim kad su malo rešije i zato i dodam tu prizlu, malo onda budu onako hrskave. Eto, prva tura je gotova i idemo na drugu. Sve je isto. Vidite i koliko će to biti pun tanjer kašira. Što god da se najede. I evo, dragići moji, i druga tura je gotova. Sad vadim i slažem. Sad ćete vidjeti vi. Mogu i da isključim tako sporo. Koliko toga ima.
jako izdašna. Gotovo. Evo, dragice moje i dragići moji, ispečeno, završeno. Da vam pokažem u grub planu. Ha? Što god lipo. A vidite vi koliko toga ima. Bukvalno ono, ko za rođendan. I sad ću da degustiram, naravno. Ali ću sad da izaberem jedan onaj iz prve ture. Da gritnem. Inače, ja ovo jako volim da jedem, na primjer, u španat. Onda to stavim u španat, u tanjir stavim španat i poređem ih od gore sa tim španatom ili sa paradaj susom ili nekim drugim susom. Te što god lepo, bolam da se liči. Znači, tako, ona dobije hrskavu ovu koricu okolo, a unutra bude lijepo mekano, ko duša što bi kazali. I naravno grub plan, da vidite moju veliku glavu, ali ne radi se o glavi, nek se radi o faširu, vidite kako lijepo pečeno unutra, kako lijepo mekano, vazdušasto onako, kao oblačići. Mogli bi da ih zovemo oblačići, fašir oblačići. Ideja, ovo može da ostane i za sutra za ručak ako ne pojedete, ili da stavite u hleb, sedneš, napravite, šta god hoćete. Eto jedan mali predlog od mene za sirotinjsku trpezu, punu mesa. Recept naših baka, puno vas volim i pozdravljam, budite mi dobri, pa se gledamo sljedeći put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.